Sveta Vuković dobija nagradu za životno delo. Poštovana i najdraža deca, i vi koji niste više deca, srdačno vas pozdravljam na ovoj izuzetnoj svečanosti i čestitam vam jubilej 10 godina izlaženja vašeg omiljenog lista. Odavno mi je palo na pamet da su deca najsavršenija stvorenja na ovoj zemaljskoj kugli, a mi smo naravno njihov surogat. Treba najpre zahvaliti Nedeljku Popadiću, dakle jednom izuzetnom čoveku, jednom sjajnom pesniku, jednom pregaocu, jednom čoveku koji radi nešto što ne bi jedna četka ljudi radila. Ja sam se uvek divio kako ima snage, kako stiže svud. Evo, čuli ste malo pre koliko je samo vaših pisama pregleda. Ja ću vam reći jednu pesmu sa kojom sam počeo svoju pesničku karijeru za decu, a ona glasi ovako. Misleći tako šta da napišem, koja bi se pesma svidila deci, prođoše minuti, sati, dani, prođoše čak i meseci. I ništa ne smisli moja glava da bi napisati mogla ruka, a prazan prostor da ostavim, bilo bi zaista sramota i bruka. Zato sam ipak napisao nešto, ali oprostite, ja vas molim, što mi je pesma toliko kratka da glasi samo mnogo vas volim. Jedna pesmica koju ste sigurno nekoliko puta zapevali. Moja mama divno priča svake noći o nekakvim prinčevima što će doći. I princeza jedna ima u toj priči, kaže kako fantastično meni liči. A izmisli čini mi se vrlo često, imena i prezimena i sve resto. Zatim počne da mi peva neke pesme sasvim tiho, jer se noću jače ne sme. I sve tako dok ne zaspi ona sama, a ja tiho šapnem tati, spava mama. Pre neki dan Nedeljko me pitao da li sam napisao, pored poezije, i neku priču za decu. Ja jesam napisao, tebi sam rekao da nisam nekoliko godina, desetina godina. Međutim, kao gimnazijalac i student, napisao sam nekoliko priča, objavili su neki listovi, čak sam i dve, tri bajke napisao, ali evo jedne pesme koja je u stvari istinita priča od A do Š. Drugara Vukašina sreo sam kraj Kolašina, na livadi, kod Janjadi. Čuvao ih je ko oči u glavi, da mu ih vuk ne podari. Svakome ime dao, brojao ih je i zvao. U podne dođoše trgovci tata i dva starija brata, a u kamion bez prikolice odvezoše ih u Podgoricu. Dva oka kod dve trešnje, posmatrala su prizor ceo, ni korak napred, ni nazad, samo je zaplakao i seo. Drugara Vukašina, ne viđa više kraj Kolašina, na livadi, kod jagnjadi. Sve istinito od A do Š. Sveta Vuković, samo jedno, možda roditelji ne znaju ko je pisao pesme uz koje smo mi rasli. Koju pesmu peva Zdravko Čolić tvoju, molim? Ljubav je samo reč. Ljubav je samo reč. Da vidimo, koji još pevači pevaju pesmu Sveta Vuković? Odiseja, ja te volim, kad bi znao da je sad. Jači, aplauz, molim vas. I tako dalje, to.